U prošlom magazinu videli smo šta u Srbiji voli ambasadorka Belgije. I ovoga puta lepotu Srbije posmatramo očima stranca. Ovoga puta američkog oficira koji ovde službuje. Koja su njegova omiljena mesta, jela i ljudi, preneće nam Đorđe Maričić. Radeći u avijaciji Sjedinjenih Američkih Država, potpukovnik John Capello imao je prilike da vidi veći deo Južne Amerike, Japan, ali i celu Evropu. Balkan je za njega poseban. Dva mesta koje su meni draga u Srbiji su povezana značajnim istorijskim događajima, ali i sa Sjedinjenim Američkim Državama. To su Pranjanje na Ravnoj Gori blizu Gornjeg Milanovca i Čačka i Banatsko Karađorđevo u Vojvodini. Banatsko Karađorđevo je veza Srbije i dijaspore posle Prvog svetskog rata, pošto je to mesto naseljeno upravo dobrovoljcima koji su došli iz Kanade, Australije i Amerike, dok su Pranjani svoje veze sa Amerikom razvili na drugačiji način. Duga je istorija između Sjedinjenih Američkih Država i Srbije. Češće se osvrćemo skorašnjoj istoriji, a zajednička istorija nije počela tada. Ona traje više od 125 godina jakih veza između Amerike i Srbije i to je po mom mišljenju pravi pokazatelj odnosa između Amerikanaca i Srba. Između dva svetska rata, gospodin John Kingsbury, u to vreme predsednik Američkog Crvenog krsta, bio u poseti porodici Prodanović ovde u Pranjenima. I tada je odlučio da finansira izgradnju ovog ovde doma zdravlja kako bi poboljšao zdravstvenu zaštitu lokalnog stanovništva. Tokom Drugog svetskog rata Pranjeni su bili sabirni centar za evakuaciju oborenih američkih pilota. Danas odnosi Srbije i Amerike možda su makar malo bolji zahvaljujući gostoprimstvu Pranjanaca, hvaljenom i od Nacionalne garde Ohaja. Dočekali su nas na tradicionalni način sa pogačom, otvorili specijalnu rakiju, roštilj. Bio je odličan ručak i predivan dan. Prvi put sam imao susret s tim ljudima. Bili su vrlo kulturni, jeli su gibanicu, služeno mi je ovim papirnim tanjirićima i svaki je tražio gde će baciti taj tanjirić, nigde nisu ostavili ništa, fini ljudi popili spredno piće, osvežavajuće, divni ljudi. Kao i svi drugi, i John Capello hvali srpsku kuhinju, ali je vidi na specifičan način. Osoba koja mi je predavala srpski jezik pre dolaska u Srbiju je iz Beograda i pričala mi je koliko je nedostaje kajmak. Kada mi je rekla kako se pravi, odmah sam pomislio, wow, to i nije baš najzdravije za vaše srce, ali nema veze, probaću. Kad sam prvi put bio u prilici da probam kajmak, zaista je bio veoma ukusan. Potpukovnik Capello tvrdi da je do sada najbolji kajmak i rakiju probao u kući porodice Jeftović. A kako to bilo u ovim krajevima, uz šumadijski čaj i neko meze, pričaju se zaista neverovatne priče i sklapaju trajna prijateljstva. Porodica Jeftović ima interesantnu priču. Otac Jeftović spaseo je jednog od američkih pilota. Taj Amerikanac Charles Davis i porodica Jeftović i danas su u kontaktu. A ja sam imao priliku da upoznam gospodina Davisa i intervjuišem ga o njegovom iskustvu tokom boravka u Srbiji za vreme Drugog svetskog rata. On je meni bio dadilja. Ja sam imao 3 meseca i ono što deca upamte, to je ono što roditelji prenesu da su bili vrlo kulturni ljudi, da su kad su u poljskim radovima roditelji, oni su jako povređeni, silazili sa sprata da uzmu bebu, na primjer mene, brat i sestra su bili stariji, da pridrže, jer kažu beba ne sme da plače, to nije dobro. Inače, deda Slobodana Jeftovića bio je čuveni kostolomac tog kraja, pa je čak i pilotima nameštao polomljene kosti. Posle očeve smrti bavi se pečenjem rakije, pa su mu česti gosti osim diplomata i mnogi učesnici Dragačevskog sabora trubača. Sa voćnjakom od 1300 šljiva ostane nešto i za izvanrednu pitu od šljiva. Jeftovići se trude da svojim gostima služe isključivo domaću i svežu hranu. Pun pansion uz potpuni komfor u Leušićima staje 1800 dinara i mogu smestiti do 24 osobe. Gde god da sam odseo do sada, smeštaj je uvek bio prijatan. Mnogi ugostiteljski objekti jesu stari, ali su čisti i usluga je dobra. Srbi uživaju reputaciju dobrih domaćina i to ne bez razloga, jer zaista jesu. Bio sam lepo dočekan i ugošćen svuda gde sam bio u Srbiji i zaista mi je veliko zadovoljstvo što je tako. Voli domaću hranu, tu gibanicu, uvek je jeo gibanicu, kupus ovaj zemljanog lonca, pečenje.
šumadinski čaj je volao da popije uvek. I posle ručke vruću rakiju i tako. Divna jedna osoba, draga osoba i fina osoba, baš ne samo, svima je tako ostalo. Ima tu 10-15 ljudi koji sa njim ljube obraz kad dođe. Pa, i John i uglavnom svi ti moji prijatelji, ja vajde, moje opredeljenje opredelilo i prijateljstvo oko tog mog gastrodela, kako ja kažem, ovaj, to je zaleđe gde imam upravo te pomagala za pravljenje dobrih srpskih specijaliteta i vezane iz ovo podneblje. A to podneblje obiluje čistim vazduhom. Blizu su Ovčarsko-Kablarski manastiri, tu su i dve reke Čemernica i Kamenica i naravno istorija. Od mesta u Srbiji potpukovnik Kapelo preporučuje obilazak manastira na Fruškoj gori, zatim obilazak Novog Sada, Beograda i neke od vinarija. A da li bi mogao da zamisli život u Srbiji? Obala je uvek lep izbor. Svi vole okean, more. U ovom delu sveta hrvatska obala je prelepa. Za potrebe mira i tišine i predivan pogled, izvrsne vinograde i voćnjake, predeo u okolini pranjanja je stvoren za to. Mnogi misle da sam lud, ali bih voleo da imam jedno imanje na kome bih gajio šljivu i pekao rakiju, ili da naučim kako se to radi. Ljudi ovog kraja više vole da primaju goste u svojim gastrolaboratorijama, negoli sami da putuju. Da nije bilo vojske pola Srba, teško, ne pola, nego veći deo Srba ne bi upoznalo ni Makedonca, ni Slovenca, ni putovalo vozom, da budemo iskreni. Tako da kažem, nije nama putovanje neko genetsko ovako, ovaj, vokacija, više smo to. Ali sad kažem da nova generacija mlada stasava koja će, nadam se, malo prvo poznati svoj kraj pa onda krenuti u svet. Ukoliko imate nedelju dana i auto, ima mnogo toga da se vidi. Naprimjer, manastiri u Raškoj, kod Novog Pazara. Mislim da je to jedno od mesta koje također treba posjetiti. Veoma su lepi manastiri od Žiče pa naniže.